Dakle, imam jedan problem, a ti bi mogao da ga rešiš. Šta je problem? Pa, problem je izraz koji se koristi za neku neprijatnu situaciju u kojoj se osoba nađe i obično iziskuje neko rešenje ili nema rešenja. Mora da je prošlo više od 3 meseca. Jeste. Koliko je prošlo? Šta? Koliko je prošlo? Bio je petak, pa subota, 9 godina. Ej, Srećo, moram da ti kažem jednu vest. Imam i ja tebi nešto da kažem. Ajde, dobro, onda ajde prvo ti. Ne, ti. Ajde ti. Ti. Dobro, zajedno ćemo. Trudna Sterilan sam. sam. Očekivao sam te. Nisam tebe očekivao. Evo se. Da? Bolnica? Kako mu je stanje? Dobro. Javite mi ako dođe do nekih izmena. Doviđenja. Umro.